On se zamerio sa svima, bukvalno. Ja da ga ne vidim, samo da ne mogu ga gledat. Nek ide svojim putem u miru. Neću da ga vidim. Jebem ti ove muve, ja ne znam. Pa sam toliko govno da mi se... vidi kako sam je, brate, prepolovio. Ička materina. Idemo sada. Teror nad muvama. Ajmo, kurve male, da vam jebe mater. Moja si, od zlata jabuka, moja si. Uf. Salca mu ušla. Ha. Uff, kako sam te imao. Četiri od četiri. Četiri od četiri. Pet od pet. Pa pet od pet. Gledaj, ušao sam u formu. Ajde, pušimo, što da radim? Ajde, ajde. Pet od pet sam ih imao, gledaj. Gledaj sad ovo. Šest od šest, gledaj. Gledaj. Da, samo pazi, ljubavi, da te ne zvuk. 606. Ne, gledaj. 606. Evo ti, kako nisam. Sad idemo 7 od 7, čekaj. Vidi, 7 od 7. Ljubavi, gledaj, molim. A vidi, molim te, 7 od 7. Si mi izbacila guzicu sad. Va, dođi da vidiš mogu kada. Dođi da vidiš. Molim te. Hoću 10 od 10. Molim te, dođi da vidiš. Kako me nervira sad. Vidim, imam i ovdje, brate, čara. Dobro, vidi. Evo, vidi. Vidi, jel imam 7 od 7? Gledaj. Nemaš. Gledaj. Sad ako su mi na... Evo ti je. Evo je, vidi. 7 od 7. Vidi je. Ajmo mala. Da pravimo lom, što da ne. 10 moram, gledaj. Pazi, Ivane, 7 od 7. Gledaj. Jel 8 od 8? Gledaj. Gledaj. Čekaj da stani. Stani, molim te. Evo je. 8 od 8. Čekaj još dve, 8 od 8, molim te. Rekord mora. Evo je. Evo je devetka. Nisi ubio, odletela. Jesi sigurno? Da, 100%, daj. Sad jesam. Daj, ja hoću jednu. I desetu da ubijem, evo. Evo desetu i vraćam. Dajem ti. Evo, odletelo bi levo. Čekaj. Da. Samo da roknem desetu. To ti za trik u glavi. Da. Evo, ja. Stao sam. Evo, molim te, stani. Juj, srce moje. Jesi ubio. Sad mi sklonite mrtve vube. Premete. Isto bube nego muve. Sad, pa se ovdje, ali smo povedno dva letnica.
kopnemo. 10 muvica. Muvi. Nema ništa. Ajmo u šunicu. Počela sam ko neki drugi da nosim apokolito blesko. Vidi! Anđelo!